Gospodine Kuzmanoviću, stigao novi četvrtak, dolazi nedelja, još jedna utakmica. Pratio sam današnji trening, dobro se radi, pogotovo ovo na kraju na dva gola, išlo je brzo, dobro. I ono što se vidi to je da igrači ne gube nadu, atmosfera je dobra. Ja se nadam da ste arhivirali, ja tako kažem, ovo što se dogodilo u Knjaževcu, nećemo zaboraviti, rane su ostale, ali moramo dalje. Pa svakako nemamo toga ništa, ne možemo da gledamo unazad, prosto nedelja brzo dolazi, mora da se spremamo za sve već narednu utakmicu, da izvučemo maksimum iz te utakmice, igramo kući, očekujemo da osvajamo bodove i prosto nemamo taj luksus da možemo da gledamo unazad šta je bilo, bilo je. U svakom slučaju ostavit ćemo na savesti drugima da razmišljaju. Mi nastavljamo ono što je značajno, to je da pokušamo da Radnički igra što bolje, da što više ljudi dolazi na utakmice i da sačekamo kraj jesenjeg dela prvenstva kada će se napraviti možda još jedan ozbiljniji pogled ovde, mislim, na rukovodstvo kluba prema svemu ome što se događa i možda jedan javni stav kada je sve to u pitanju. Vidim da imate probleme. Malo pre treninga pustio Vasić, Cvetković još uvek ne može, žute kartone imaju Stojković i Petrović, je li tako? Da. Pa dobro, svakako i druge ekipe imaju, mi sigurno imamo probleme da ne možemo da računamo na sve igrače. Oni koji su sposobni i koji imaju pravo da igraju, pokušat ćemo da izvučemo najjači tim što možemo u tom trenutku. Svakako da atmosferu koju pravimo već tri meseca je pokvarila ta utakmica u Knjaževcu, a ja kažem, ajde, i to moramo da podnesemo na neki način, samo naš posao čini toliko težim kao da svakom igraču stave po 100 kila tereta i da igraju utakmice, ali za ovih 10-11 kola sigurno se izdvojilo to da Radnički igra najmodernije, najbolji fudbal igra sigurno u ovoj ligi, ali kažem opet, neka da budem savest svima onima koji pokušavaju da omalovaže ovo što mi radimo, a mi ćemo pokušati da budemo još jači koliko je to moguće. Samo kratko, videli ste na jednoj utakmici protivnika? Pa dobro, radi se o jednoj interesantnoj ekipi, svaka ekipa treba sa dužnim poštovanjem, uvek imaju neke detalje u igri koje mogu da odluče i ako nismo spremni da to rešimo, mogu da nas kazne. Mi smo otprilike videli gde su oni najjači, pokušat ćemo to da na neki način zatvorimo, ali opet ponavljam, mi smo ekipa koje treba da se plaše i koje treba da razmišljaju. Ako mi igramo onako kako treniramo i kako smo do sada igrali, teško da bilo koji protivnik može da parira. Čak kažem, jako je teško pogledati i tu tabelu, a ne misliti da smo zaslužili mnogo više nego što ona pokazuje. Hvala i srećno. Hvala.